Sve što možete danas, ne ostavljajte za sutra. Sutra će biti dobro, samo ako nam je danas bolje. Televizija Šabac, gosti, reporteri, dopisnici, zanimljive teme, informacije, inicijative. U Srbiji danas, ponedjeljkom, sredom i petkom, od 11 do 13 časova. U Srbiji danas. Poštovanje i dobar dan, ovo je Beogradski studio televizije Šabac. Pa ne mogu baš da kažem da je hladno u Beogradu, ali jeste svežije u odnosu na prethodne dane. Pada kiša, čak rano jutros bila je dosta jaka ta kiša i verujte mi, uvek volim to da napomenem, verujem i mnogi od vas u Beogradu, a pretpostavljam da je tako i u drugim gradovima, ipak u Beogradu zbog i velikog broja stanovnika i na kraju krajeva i pre svega velikog broja putničkih automobila. Kad padne kiša, onda to nije prirodna. To je pre svega elementarna nepogoda, dosta je usporen saobraćaj. To me svakako doprinosi, pored ove kiše koja pada, a sada je nešto, da kažemo, ipak malo i oslabila. Radovi na mnogo mesta u gradu koji nisu privedeni kraju, pa se onda, naravno, gužva preliva po beogradskim ulicama. Problem Beograđana, između ostalog, jeste posle ponovnog otvaranja Trga Republike za saobraćaj, a to je usledilo 1. novembra, dakle pre 6 dana, i činjenica da su čak zbog prohodnosti saobraćaja, bar tako kažu ljudi u gradskoj upravi, ukinute dve trolejbuske linije. Onda smo umeđu vremenu čuli gradonačelnika Zorana Radojičića koji kaže ukoliko bude bilo potrebno, vratit ćemo ukinutu trolejbusku liniju broj 28. Prosto čovek da ne poveruje šta sluša, ukoliko bude bilo potrebe, i tekako postoji potreba, jer je to važna veza ljudi koji žive na Zvezdari sa centrom grada, ali svakako i značajna za veliki broj studenata koji na Zvezdari žive u studentskim domovima, a svakako dolaze u centar grada do svojih fakulteta na kojima stiču znanje, školuju se. Međutim, ako uze sve to i nema moralnog imperativa kao kategorije, onda jedno je školovati se, a drugo je biti obrazovan. Dakle, gradonačelnik Radojičić najavljuje, međutim, postavlja se pitanje zašto smo uopšte došli u situaciju da budu ukinute dve trolejbuske linije i da bude prekomponovan saobraćaj ovdje na Trgu Republike, verovatno i zato što su one kocke tamo preslagane i verovatno da uz veliki broj automobila koji tamo prolazi tokom dana, pa i pritisak vozila javnog gradskog prevoza, postoji opasnost da te ploče ponovo popucaju. Ostaje da vidimo šta će biti u danima koji slede. Jesen već polako u punom svom, da kažemo, zaletu. Bliži se na kraju krajeva i zima, pa vidjet ćemo sa kišom, snegom, susnežicom i niskim temperaturama kako će to sve funkcionisati. U nazivu emisije U Srbiji danas i Dnevni list danas, pa evo, između ostalog, pre nego što u stvari pogledam naslovnu stranu, na društvenim mrežama, nalog Penzin, koji se bavi pitanjima starijih, penzijama i tako dalje, uz ovaj tekst, Beograđane nakon novo uvedene stavke, pazite, za pogonsku spremnost vodovodnog sistema, čeka još jedno poskupljenje Infostana, Malecko, rekli bi neki, i evo sad pokušat ću da otvorim ovde na mobilnom telefonu na nalogu Penzina, kakvo je to obaveštenje i kakvo je to u stvari najavljeno povećanje cena dela komunalnih usluga. Malo je spor telefon, ali će valjda reagovati, pa ću to moći i da pogledam. Dakle, od 1. oktobra 2019. godine sve grupe potrošača u Beogradu preko računa za Infostan plaćaju dodatnih 130 dinara. Taj novac se daje za, kako smo već napomenuli, pogonsku spremnost vodovodnog sistema.
ova usluga se uvodi u okviru stavke hladna voda. Zamislite formulaciju pogonska spremnost vodovodnog sistema. Čovjek prosto ne zna šta da kaže kako da ovo komentariše. U odluci o prečišćavanju distribuciji vode koja je usvojena u avgustu ove godine i to na sednici Skupštine grada, navedeno je da cena za pogonsku spremnost je visina mesečne novčane naknade u fiksnom iznosu za održavanje i ispiranje mozga distributivnog sistema vodovodne mreže. Potrošači su dužni da plaćaju ovu mesečnu naknadu bez obzira na to koliko vode troše. Neverovatna je to dakle stvar, ali sad kažu još nešto najavljuju, a to je da je Gradska čistoća, javno komunalno preduzeće ovdje u Beogradu, donijelo odluku o povećanju cena usluga iznošenja smeća. Cena usluga sakupljanja, odvoženja i odlaganja komunalnog otpada poskupljuje za 10%, umjesto dosadašnjih 5,13 po metru kvadratnom, koliko se plaća od 1.11.2015. usluga iznošenja smeća koštaće 5,64 dinara po kvadratu. Bože, koliko u ovoj zemlji, pa i u Beogradu, ima đubreta, ne vjerujem da će i ovo pomoći da se svo to đubre ukloni. Kad kažem đubre, tu mislim na raznu vrstu đubravi. E, također, ali ne bih da govorim neprovereno, iznosim samo sumnju, čak i ovo povećanje cena struje od 3,79%, kaže ljudi da to nije samo jedna stavka, nego da je svaka stavka na računu za struju u stvari uvećana za taj iznos. Pa kad sve to saberete, onda možete misliti koliki je to udar na pre svega džep najsiromašnijih u ovoj zemlji. Tako da sve te priče o povećanju plata, ali pre svega penzija, pa i ova jednokratna pomoć od 5.000 dinara od prekjuče, u stvari ništa i ne znači, uz najavu da će biti povećana i cena za televizijsku taksu i da bi TV taksa trebalo da iznosi 250 dinara. Naslovna strana dnevnog lista Danas. U fokusu poslanica Marinika Tepić juče na konferenciji za novinare zatražila odgovore od predsjednika Srbije, ministra unutrašnjih poslova i tužilaštva. Uz naslov otkud u skladištu policije oružje privatne firme GIM, što ujedno i jeste pitanje upućeno na pomenute adrese, kaže Marinika Tepić, tražim od Aleksandra Vučića, Nebojše Stefanovića i naravno tužilaštva da hitno odgovore kako je moguće da oružje privatne fabrike GIM stoji uskladišteno u državnom skladištu koje je nedavno renovirano, rekla je poslanica. U skladištu MUPA pod Avalom nalazi se oružje firme za koju radi Branko Stefanović, otac ministra policije. Ima indicije da je oružje koje je skladišteno u sanducima firme GIM oduzeto od građana Srbije, rekla je narodna poslanica Tepić. Sa naslovne strane dnevnog lista Danas i kao najava tema u današnjem broju, poznati glumac Dragan Bjelogrlić povodom tekstova koji je o njegovom sinu objavio Srpski telegraf, nećete me ućutkati, čekam dalje udarce. Napadi usledili posle govora na štandu Danasa na sajmu knjiga i gostovanja kod Ivana Ivanovića. Ne dirajte porodice, ni meni, ni bilo kome, kaže glumac, producent, reditelj Dragan Bjelogrlić. Na društvenim mrežama, kao što znate, mogli ste da vidite, pod znakom navoda vrti se i ona njegova poruka upućena vlastima, nije Srbija samo vaša, malkice je i moja. I verujem da to svako od poštenih građana ove zemlje može da kaže. Udruženje 1 od 5 miliona organizovalo protest pred gostovanje predsjednika u emisiji Upitnik. To je bilo sinoć. Vučić na mala vrata ušao u Radio Televiziju Srbije. Vidjeli ste na televiziji Pink specijal o navodnom atentatu na predsjednika Republike. O tome ćemo ovog prepodneva i u delu rano poslepodneva i sa našim gostima, koje očekujemo da će uskoro stići u ovaj improvizovani studio televizije Šabac u Beogradu. A predstavnici opozicije juče sa Metijom Palmerom, pa između ostalog, danas citira Sergeja Trifunovića, lidera pokreta Slobodnih građana, Kosovo niko nije ni pominjao. Đilas kaže, diplomate da shvate u kakvoj diktaturi živimo i kakvoj satanizaciji smo izloženi. To je valjda i ono što je Đilas pokazao Palmeru, jednu modifikovanu ili bolje rečeno prepravljenu stranu, naslovnu stranu dnevnog lista Informer, na kojoj se na engleskom jeziku vide pogrdne reči upućene Palmeru, pa da Palmer vidi kako to izgleda kada se ovde tabloidi okome na
nekoga od, ne samo ljudi u političkoj sferi, nego uopšte u javnoj sferi, poput Bjelogrlića, koji se drznu da misle svojom glavom i da slobodno govore. I takođe, za danas govori Jure Zupčić, koji po Hrvatskoj ispravlja grafite Ubi Srbina u Ljubi Srbina o svojim aktivnostima, ali i cenzuri na Radio Televizije Srbije. HDZ-u i SNS-u je u interesu da raspiruju mržnju, kaže Zupčić za današnji danas. Inače, pre neki dan je on živi u Zadru, RTS napravio s njim intervju preko Skype-a, međutim, samo deo tog intervjua je objavljen. Onaj deo koji se odnosio na predsjednika Republike Srbije isečen je i nije emitovan. Počeli smo dakle emisiju U Srbiji danas. Tu smo sa vama najduže ili najkasnije do 13 časova. Sve što možete danas, ne ostavljajte za sutra. Sutra će biti dobro, samo ako nam je danas bolje. Televizija Šabac, gosti, reporteri, dopisnici, zanimljive teme, informacije, inicijative. U Srbiji danas, ponedjeljkom, sredom i petkom, od 11 do 13 časova. U Srbiji danas.
Nastavljamo emisiju u Srbiji danas, Beogradski studio televizije Šabac. Naš sagovornik je Božo Prelević, advokat. Gospodine Preleviću, jeste li vi pratili sinoć ona dešavanja ispred radio televizije Srbije u Takovskoj i intervju predsjednika Republike? Pred svega dobar dan vašim gledalcima i vama. Ja sam samo ono informisan da su se skupili građani ispred RTS-a. Čujem da je Olja imala, da je gostovala kod Vučića i kako da vam kažem, ja bih više voleo da je to bio dijalog. Nije loše što je predsjednik u medijima. Vidim danas po portalima da tu ima raznih novih obećanja, nada, nekih ekonomskih predloga i tako dalje. Tako da, kako da vam kažem, ja mislim da predsjednik Vučić sprovodi neku svoju medijsku strategiju i čini mi se da sa te tačke gledišta on to dobro radi i da oni koji bi pledirali da dođu na njegovo mesto moraju da budu barem ravni njemu u smislu jasne strategije. Naravno, nemogućnost da pristupite državnim medijima i medijima sa nacionalnim frekvencama je prosto obesmišljava, da kažem, svaku neku akciju. Vi ovde ne možete čujete drugu stranu, ne možete da je čujete u parlamentu. Ja mislim da je nakon toga parlament samo zgrada gde svraćaju pojedini. On to nije, po meni to nije parlament. Isto tako, ja mislim da je parlament pre svega prvo krenuo da bojkotuje SNS. Dakle, ovde se ne radi, kad ste vi od parlamenta napravili ono što ste napravili, nakon toga vi ne možete da bojkotujete parlament, vi možete samo u tome da ne učestvujete. Ne mislim da je dobro, ne mislim da je dobro sa kog god aspekta da pogledate da jedan evropski narod nema parlament u početkom 21. veka ili da kažem na kraju druge decenije 21. veka mi nemamo parlament. A da li ste juče primetili da je pred najavu da će se građani okupiti ispred zgrade televizije u Takovskoj, televizija sa nacionalnom frekvencijom, konkretno televizija Pink, napravila takozvani specijal u koji je pozvala analitičare, marketinške stručnjake i oni su se bavili temom i najavom da je ugrožen život predsjednika, da se na predsjednika ispred zgrade sprema atentat i da je to poziv na linč predsjednika Republike. Ne, ja prvo ne mislim da je televizija Pink televizija. Ja mislim da je to propagandni materijal. Ja propagandne materijale bilo koje stranke niti čitam, niti gledam, meni to uopšte ne zanima. Kako da vam kažem, vi tu ne možete da razlučite šta su reklame, pa ćete isto tako između ta dva bloka tih obskurnih dezinformacija da vidite da treba samo da uđete u banku i oni će vam ne znam kolike pare dati, a vi to skoro da ne morate da vratite. Dakle, to je sve na nivou reklame za neku pomadu, za neku čudotvornu mast, za neki melem koji leči sve živo. Mene to, pravo da vam kažem, ne zanima. Ako građani Srbije vole time da se drogiraju, ja ih u tome ne mogu sprečiti. Mislim da ih niko u tome ne može sprečiti, ali to će sve na kraju imati svoju cenu i što to duže traje, ta cena će biti veća. Tako da, kako da vam kažem, ovde se postavlja strašno mnogo pitanja. Jedno od ključnih pitanja nije u stvari šta kaže Pink. Jedno od ključnih pitanja je da 700.000 ljudi koji su napustili ovu zemlju nisu napustili zato što je ovde dobro, nego zato što je loše. E, ono što mene interesuje jeste kako to da ste vi odlučili da napustite svoje roditelje, svoju zemlju, svoju decu ili svoje žene i ne znam ko je šta sve napustio i da odete u potpuno nepoznati beli svet, a da niste izašli jednom da se pridružite nekoj grupi ljudi koji kažu ja na ovo ne pristajem. Da je bilo kada, u bilo kom trenutku, se negde skupilo 700.000 ljudi, ovo ne bi moglo da se radi što se radi. Dakle, to je za mene fenomen. To je fenomen na koji neko mora da da tačan odgovor. A to je
kako je moguće da bez ikakve pobune, da vi mirno rešite da napustite sve što imate u ovoj zemlji i da odete u beli svet što dalje odavde, a da ne kažete ja na ovo ne pristajem. To je za mene zanimljivo, ta ćutologija, ta depresija, to odsustvo pobune, odsustvo svog ja, jel? Tako da, ako ti ljudi ne gledaju Pink, oni ne gledaju Happy, oni ne gledaju, inače da gledaju, oni bi bili nadrogirani, oni bi bili hipnotisani, oni ne bi otišli. To su ljudi koji u to ne veruju. Mene samo interesuje kako je moguće da nisu svoj glas pustili negde javno za ono što ih tišti. Da, često čujemo kao argument za pasivnost mladih ljudi, zašto se ne uključuju pre svega u sve ove procese i zašto ne zahtevaju bolje uslove života i zašto se ne bune protiv autokratske vlasti. Navode da je glavni razlog taj što oni jedva čekaju da okončaju svoje studije i da napuste ovu zemlju. Onda se postavlja pitanje, čak i pod pretpostavkom da je to motiv, sa nije želja čoveka koji ode u tuđinu, da se kad tad vrati u svoju zemlju. Ja mislim da želja ovih koji idu sada je da odu što dalje i da se nikada ne vrate. I oni su sa dubokim razočarenjem gledaju šta se dešava u njihovoj zemlji i verujem da većinu građana Srbije bi možda danas uzbudilo ako bi im ukinuli internet pa da ne mogu da blenu u telefone. Recimo, mislim da bi možda nekog to, a možda ni to. Ja ne znam šta je to što bi njih uzbudilo. Znate, ja mislim da je moguće da nekom smanjite plate, da im smanjite penzije, da im uništite obrazovanje, uništite zdravstvo i da oni jedan glas ne puste. Ja u ovom trenutku ne kažem, vidite, vi treba budete u ovoj ili onoj političkoj opciji. Uopšte o tome ne govorim. Ja govorim o tome da ako te nešto tišti, i ako to isto tišti u Parizu, u Pragu, u Bratislavi, u Atini... U svim onim gradovima i zemljama u kojima težite da budete i da odete, recimo, između ostalih. Madridu, ne znam, Barceloni. Kako to da baš vas ovde ništa ne tišti? Izvinite, pa u Bukureštu, pa na kraju krajeva tišti ljude. U Istanbulu. U Istanbulu. Da. Dakle, ja mislim da je sadašnje stanje proizvod jedne strategije koji se negde zove strategija izlomljenog ogledala, da vidite samo fragmente i maglu i da ne vidite, da vi ne vidite svetionik, da vi ne vidite put, da je to jedan od razloga zašto ljudi odavde idu. I ovde, znate, često ljudi pričaju o tome da je to na neki način pitanje predsednika Srbije. Ja, kako da vam kažem, mislim da danas više novinara dezinformiše nego što informiše. Ja mislim da više nekih drugih državnih službenika ne radi svoj posao nego što radi svoj posao. Dakle, nije ovo samo pitanje straha i nepristajanja. Ne, oni u stvari hoće da izvuku nekakvu korist iz dodvoravanja vladaru, vladajućoj stranci, hoće neko napredovanje. Moram da vam kažem da mene to strašno podseća na samoupravljanje. Kad vi vidite koga on postavlja, SNS koga postavlja na ključna mesta, vi vidite da su to uglavnom ljudi koji nemaju, da kažem, akademsku težinu, stručnost, znanje i tako dalje. To njima nimalo ne smeta, mislim, tim novopostavljenim ljudima. Pa setite se samoupravljanja. Pa samoupravljanje je isto bio sistem u kome ste vi vrlo često mogli da imate medicinsku sestru koja je na čelu nekog odbora samoupravljačkog, profesoru medicinskog fakulteta. I odlučuje o bitnim stvarima svojim glasom. Naravno, i odlučuje. O struci. I opet smo imali i tada da jedna velika grupa ljudi u stvari da njima odgovara taj sistem. Taj sistem je pao kao kula od karata
kao posljedica pada Berlinskog zida i posljedica rađanja nekog nacionalizma ovde, jer vi građanima niste znali šta drugo da ponudite. Vi njima niste mogli da ponudite pametan, normalan, racionalan život. Vi ste njima ponudili, kao što i danas nudite. Vi nudite da ljudi bez kapaciteta njima vladaju, a i oni na to pristaju pod uslovom da dobiju traktor, pod uslovom da dobiju subvenciju, ne znajući da je to opet iz njihovih para. To nije ništa od njegovih para, to je sve od njihovih para. E sad, verovatno kada bi vi na televizijama sa nacionalnim frekvencijama imali ljude koji bi pokušali da otvore oči građanima, možda ta slika bi sasvim sigurno bila drugačija, a u sadašnjem stanju zatvorenih medija vama ostaje ta hipnoza, pa ko prihvati to? Da, i to nas upravo i vodi kao jedan od ključnih argumenata dobrog dela opozicije zašto neće izaći na izbore tamo na proleće, jeste upravo i stanje u medijima, pa smo čak i juče imali i ovu situaciju, malo pre sam je prokomentarisao. Moram da vam kažem, samo da vas prekinem, ja ne mislim da su to izbori. Da, dobro. Ja ne mislim da su to izbori. Znate, zakonom i ustavom je definisano šta je izbor. Dakle, košarkaška utakmica je sukob dva tima od pet igrača koji imaju dva koša. Košarkaška utakmica nije 55 na 5 i ovi što ih ima 55 nemaju koš uopšte. Jasno mi je da sam to rekao u formalno pravnom smislu. Jasno mi je. Jasno, ali ja kažem, u formalno-pravnom to nisu izbori. Da bi bili izbori, oni moraju da budu pošteni. Ako nisu pošteni, nisu izbori. Dakle, pod jednakim uslovima za sve takmičare. Apsolutno pod jednakim uslovima. Jer rekli ste, i mislim da to treba kazati ljudima, niko ovde ne govori ko treba za koga da glasa. To ostavljamo na volju građanima, njihovoj slobodnoj volji. Mi, dakle, ovde ukazujemo na činjenicu da je potrebno stvoriti uslove da se jedna utakmica igra po pravilima fair play-a. Dakle, mediji su dosta bitni i juče su predstavnici opozicije, konkretno i Đilas i Trifunović, Palmeru, pokazali jednu prepravljenu naslovnu stranu tabloida Informer, pokazavši Amerikancu kako to izgleda kada na engleskom jeziku Informer o njemu govori u negativnom kontekstu. Da, kao ubici, kao nekom ko ne znam šta je sve uradio, jel? Pa ja moram da kažem da mislim da je to dobra ideja, jer vi džaba vi pričate, ta slika govori više od 1000 reči. Kad vi vidite tu sliku i kažete evo sad izbori treba da budu održani pod ovim uslovima, potpuno je jasno da to nisu izbori. To je potpuno jasno, neko vas zove da vas zakolje, jel? E sad, ja ne mislim da je tu kraj cele priče. Dakle, ja takođe mislim da opozicija pravi veliku grešku što ne skuplja jedan korpus pametnog sveta koji nije, da kažem, stranački. I ja mislim da tu odluku o bojkotu da je trebalo doneti tako što bi se slušali argumente i za i protiv. Ja ne sumnjam da su oni to uradili, ali mislim da kad ste vi u nekoj stranci, vi na neki način drugačije gledate na celu tu priču u odnosu na onog nekog nezavisnog, a pametnog čoveka koji nije svrstan u političku opciju, koji bi vam rekao otprilike vox populi, šta narod misli, kako narod na to gleda, šta je epilog toga i tako dalje. Ja, pravo da vam kažem, ne bih voleo da se ovde menja vlast na ulici i to je zadnje što, ili nasiljem, to je zadnje što želim. Hajde, s druge strane, ako me neko pita kako to da smenite vlast koja ne raspisuje izbore u skladu sa zakonom, ja pravo da vam kažem ne znam. Da, da li to u stvari, dakle, znači, naravno, mislim da svako razuman ne priziva sukobe na ulici, da to nikome nije potrebno i da li je u stvari ideja opozicije da bojkotom eventualno natera vlast da se prizove pameti, pa da kasnije protokom vremena stvori kakve takve, pazite, kakve takve uslove za slobodne izbore. Koliko god da sam siguran da vlastima, da vlast moraju mnogo dobro da razmisle da li idu u bojkot ili ne, ovo vlast, opozicija, toliko sam siguran da u nekim segmentima vlastima odgovara bojkot. Ja sam u to potpuno siguran. U kom smislu? Pa, pazite u kom smislu. Oni bi
na neki način, ne verujem po tim nameštenim uslovima i nepoštenim uslovima za izbore da bi oni mogli da izgube vlast. Ja verujem da bi oni dobili, samo je pitanje sa kojom razlikom. Kada vi ne učestvujete u tim izborima, vi ste u stvari tu opoziciju finansijski, jer oni nemaju pravo po zakonu na prostorije, na subvencije, no, vi ste faktički ubili. Vi ste ubili opoziciju. A s druge strane, sasvim sam siguran da će vlast da kreira, da kažem, svoju opoziciju, Čeda, Beba, Vesić, Šešelj, nemam pojma, vidim i ovaj s Novog Beograda, on se gura da to bude, a bit će ih još iznenađenja, jel? Hoće li s njima, kad prođu izbori, vlast u stvari pokušati da predstavi prema spolja da ima legitimitet? Ona će pokušati da i predstavit će da ona ima u potpunosti legitimitet, imaće tu nekih dosta disonantnih tonova, pitanje da će SPS sa njima da bude uopšte u izborima. Znači, kratkoračno gledano, oni će da dobiju i vlast i opoziciju. Jedna stranka će imati i vlast i opoziciju. A u tom smislu je moguće da donesu bukvalno sve odluke koje su im neophodne i veliko pitanje se postavlja ako vi izgubite taj demokratski korpus, kako će onda preživiti? To je za mene suštinsko pitanje. Kako će onda preživiti? I tu negde moraju da se nađu pametni odgovori, mora da se napravi nekakva mobilizacija u tom smislu. Tako da, teško je to. To je strašno teška odluka. Da, kaže vlast u stvari da opozicija, težeći bojkotu, u stvari izbegava da izađe na megdan vladajućoj stranci zato što nema ni program, niti pak ideje. I da, a ni oni nemaju koš, jel? Da. Pa zanimljivo je to. Da, pa upravo, to je zanimljivo. Kako igrate košarku protiv nekog kod nema koša? Upravo vas podsećam na to što vlast tvrdi, da. Kaže, nemaju program i tako dalje, a onda se postavlja stvarno pitanje zašto ti ljudi ne mogu da izađu na televizije sa nacionalnim pokrivanjem i da predstave neke svoje ideje ili na kraju krajeva da ukažu na kriminalna ponašanja delova vladajuće stranke. Bojim se da je ovde odluka vlasti da jednog po jednog intelektualca koji ima kritički stav prema vlastima izvlači, da mu izmišlja nekakve afere i ne bili, pa videli smo to kod Ane Popovića, kod Baneta Trifunovića. Sada i Bjelogrlića. Sad Bjelogrlić, sad, ne znam, pa videli smo za Dejana Šoškića potpuno netačne stvari, pa za Rašu Karapanđu, pa u parlamentu su čitali neke potpuno imbecilne predstavke vezane za mene, navodno nekakav Rimljak. Ja nisam učesnik nijednog postupka, nijednog spora, niko meni to ništa ne osporava. Ali to ne znači da vi ne možete da napravite nekakvu priču koju gurnete u medije. Sad se samo podsjetite, gde je Saša Janković i njegov pištolj i njegov ubijeni prijatelj? Dobro, to više nije aktuelno, nema potrebe, verovatno. Priča je završena. To tako deluje, je li tako? U stvari, mi ćemo uvek iskopati nešto. Kaže Bjelogrlić, borit ću se, koliko god mislite da je Srbija samo vaša, ona je malo i moja. I rekao je čovek, možemo da se nadmećemo, ali ostavite mi porodicu na miru. Jeste, ali rekao je da je slab na porodicu. Ja verujem da će to ići u dva pravca. Ili će da nastave to da mu rade, pa ste njima najviše odgovara, Bjelogrlić koji živi u inostranstvu. Znači, svako ko kaže, borit ću se, jel, ovde je problem. Ovde je problem. I ja mislim da neko ko je danas na vlasti mora da razmišlja o tome, jednom će on sići s vlasti. Jednom. Svako jednom siđe s vlasti. Ako vi nemate pristojne opozicione stranke, kako će da prođu ti na vlasti? Kako će da prođu? Znate to, ako oni idu sa varijantom, ako jednom umrem, jel, pošto neko od njih i tako razmišlja, misli da neće da umre, jel? Ja mislim politički da svako ima neku granicu. Znate, u Srbiji ta granica često je tu negde oko između 8 i 10 godina, jel? Pa se onda jako iznenadi. Ali ja vam kažem, ako vi nemate sa druge strane u partijama pristojne, opozicione ljude. Ili recimo da vam, evo da vašim gledalcima napravim
jednu paralelu. 5. oktobra, kažite mi, nakon 5. oktobra ja sam bio ministar unutrašnjih poslova. Voleo bih da mi neko kaže kome je falila dlaka s glave. Sljedećeg 5. oktobra neće biti Boža u ministarstvu. Da, da ste bili ko ministar. Jeste, neko će biti njima sličan. Je li tako? Neko njima sličan. Pa pošto oni nabijaju na medijski kolac svoje protivnike, pa čekajte, što ne bi to očekivali? Dakle, govorite o tome da postoji mogućnost osvete. Pa kako ne? Pa vidite, koliko god... Ovo nije Milošević radio. Milošević nije ovo radio u medijima što oni radili. Koliko vi god zatežete luk sa jedne strane, sa druge strane će vam biti reakcija. I koliko god vi to držite u nivoima profesionalnosti, političke demokratije, višepartijskog sistema, koliko god držite medije do jednog nivoa, odgovor onih drugih će biti na neki način, zavisno od toga ko dođe, da kažem negde adekvatan. Kad vi pređete sve granice i sve mere, sa opozicione stranke će se povući sve što je pristojno. Ali neće značiti da neće biti opozicionih stranaka. Samo je pitanje na što će ti ličiti sa motkama. Ti su veliki, veliko pitanje da će oni da kažu mi sad priznajemo vaš sud preko koga ste vi nas maltretirali godinama i vašeg ombudsmana i vašeg ovog i vašeg onog, jer ste svi, vi, ono što je građeno 10-12 godina ovde je razbucano za 7 godina od nezavisnih institucija. Danas ne postoji ni jedan profesor koji bi mogao da kaže koja to nezavisna institucija postoji. Gde to, gde, ko, šta radi ta nezavisna institucija, osim Brankice Janković. Evo da kažemo, tu mogu da kažemo osim Fiskalnog saveta, recimo. Ja mislim da je pitanje dana kad će oni i jednog i drugog da počiste i dovedu. Njima je Rođe Šabić u potpuno jednoj benignoj stvari gde on tvrdio, čekajte ljudi, ne možete ovo da radite, nije u skladu sa zakonom. Nije on rekao, ne možete ovo da radite opozicionim strankama, nego nije u skladu sa zakonom. Njima je on smetao. Njega su blatili po skupštini, prozivali i smevali i tako dalje. I vidim i sad kao advokat mu prave probleme. Naravno, i dolazimo do situacije da ovde vlast jednostavno, kad god se od strane, ne mora to samo biti opozicije, ali i javnosti ukaže na kriminal, vlast odmah kontramerom udara na tu opoziciju ili javnost. Imamo slučaj uzbunjivača iz Valjeva, za koga vlast kaže da on u stvari nije uzbunjivač po zakonu, jer se nije obratio nadležnoj instituciji da ukaže na sumnjive poslove, nego se obratio medijima i opoziciji, a onda vlast kaže naši uzbunjivači, kao što je slučaj Marka Bastaća, predsednika opštine Stari Grad, ili ovog drugog koji se takođe u istom slučaju pojavio, oni navodno jesu na kriminal čoveka iz opozicije ukazali tako što su se obratili nadležnim institucijama u gradu Beogradu. Da. Ja mislim da su to sve naravno medijski spinovi, ali u suštini ovaj Brenović, ne, Obradović iz Valjeva, iz Krušika, veliko je pitanje kome je on imao mogućnost da se obrati. Drugo, ja mislim da nikako ne može biti poslovna tajna, niti bilo kakva tajna, ono što je on objavio u skladu sa više zakona koji su danas važeći. Tako da ja mislim da je on tužilaštvu vrlo jasno sugerisao šta se tamo dešava i sad se postavlja pitanje šta je tužilac povodom toga uradio. Dakle, on kada se obratio javnosti, faktički on je i tužilaštvu na indirektan način stavio do znanja da postoje sumnjive stvari. Na isti taj način rekao tužilaštvu, izvolite, pa proverite to i to. A onda ste vi videli seriju netačnih informacija. Prvo da Krušik ne znam kako dobro stoji, ispostavilo se ne stoji nikako. Pa onda da se radi samo o jednom delu granata, pa su onda pokazani i drugi, kako se zove. Pa onda ste videli da je to neka, ne znam, taj GIM, kako je to neka velika firma, pa onda se ispostavilo da tamo na adresi ne postoji niko iz tog GIM-a, a to je nekakav stan i tako dalje. Dakle, ako iz tog igrokaza građani zaključe da nema tužilaštva, da policija ne radi svoj posao,
da nema institucija, oni imaju samo dve mogućnosti. Jedna je da se bune, druga da se spakuju. A mene nervira to što se oni prepakuju nego što se bune. Da, to ste nam... Ja moram, pošto će naravno kogod ovo gleda, on će to da iskoristi za neki napad na nas. Ja moram da vam kažem da ja isto tako optužujem. Pa jeste, ja sam dao ostavku demokratskim vlastima. Ja sam jako bio ljut što nakon 5. oktobra stvari nisu bile bolje. Ja sam njima dao ostavku. Ja sam digao svoj glas. Ja sam jako bio kritičan i u odnosu na Đinđića i u odnosu na mnoge poteze nakon toga. A posebno u odnosu na onu skandaloznu smenu sudija koju su oni zvali reformom pravosuđa, Snežana Malović, Homen i tako dalje. Dakle, ja sam se i tada bunio. Ja mislim da građani trebaju se bune bez obzira ko je na vlasti. Čak i ako je u pitanju politička opcija za koju su se opredelili. Naravno. Oni treba da budu u stvari kontrolori te vlasti, jer ta vlast treba da dela u njihovu korist, a ne sama za sebe. I samo ako vi izađete, i samo ako se bunite protiv mahinacija bilo koga, vi u stvari ćete dobiti državu koja valja. Ako ćutite bilo kome, kad tad će to doći u ovu situaciju? Veliko ćutanje je velika samovolja. Malo ćutanje, mala samovolja. Znate, tako da, ja ne znam, ja prosto ne znam, one slike iz Valjeva, one slike iz Lučana, kako ih nisam otak? Ja ne znam kako te ljude nije sramota. Evo, ja samo to ne znam. Znate, to su neki ljudi, ti posebno to, da kažem, ti neki gibaničari koji sve znaju, sve su oni, samo da je njima draža, da ovde, pa šta su evnusi? Ili kastrirao neko? Šta su trebali da im daju po tri rakije da dignu glas? Jesu po tri rakije trebali da im daju? Jer Srbima treba tri rakije da puste glas. Strašno. Strašno. Ono je takav poraz srpskog bića da ja to u svom životu nisam vidio. Tako da, a ja mislim će toga još biti. Jer, pazite, vlast, bez obzira koliko je ugrožena, ona sprovodi te akcije iz sopstvenog osjećanja ugroženosti. Ona će sve više i više ljudi da tera da budu autokefalni. Ne, autofekalni. Znate? Da, potpuno razumemo to. I ta autofekalnost će se proizvoditi geometrijskom progresijom, a zavisno od toga koliko u stvari je vlast sebe smatra ugroženom, a pošto je sasvim jasno gde ovo ide, onda će za dve ili tri godine, ako ovde i ko ostane, nekome pas na pamet da ipak kaže čekaj, sad je dosta. Gospodine Preleviću, hvala vam na gostovanju za danas. Tema ima zaista dosta. Možda ovo jeste poruka da stavimo prst na čelo i da se svako od nas upita kako reagujemo na sve ovo što nam se događa. Da li je čovek ili je nešto drugo? Upravo to. Mislim da je to ključno pitanje, nezavisno od političkog opredeljenja bilo koga od nas. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Božo Prelević, advokat, gost emisije U Srbiji danas, televizija Šabac, Beogradski studio. Ovo ovde nisu strofe za ljigave i loše, već za moje što se bore. Diskretne heroje. Za obične likove. Iskrene i dobre što ne nameću se mnogo, ali neće da se sklone. E kada bro tone uvek, prvo pale miševi. A kapetane iskusi na druge će misliti. Život zna da bude titanik, usamljeni kiznani. Kad rađaju se titani u nevolji ispravi. Ovo ovde nisu koski za klince da se lože. Poruke proste da gluposti se može. Nema jeftine proze, loši gripova što voze. Prvo zvuče dobro, da završe ko problem. Ovde sve lično, mi ne prodajemo priče. Kompleks ne veliča, bez stvari što su bitne. Ovde ima njima, svima klincima za primer. Za sve usijane glave, da se ohlade i smire. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Što uporno se trude, da sutra bolje bude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Što uporno se trude, da sutra bolje bude. Za sve moje ljude. Ljude mnogo ljute i brze, što kad
najću muke, ne mogu da izdrže. Film im lako puke, lakše druge brze, pa se muči i čude. Što stovi su pod ključe, slina slatko sluđen i stripa bolje tuđe. Misli da je matora iz filma rođe juče. Pogrešno si juče, njak si samo gomili. Lako je izgutati, popiti, slavije i zlovi. Nemaš kome da se obratiš, pravi primer potražiš. Treba čovjek postati, nestali su kodeksi, ostali su kompleksi, pobjede su porazi, a ishodi su potreći. Zato stani malo razmisli, jer ti time postići. Ako ne znaš sam, ova pesma nek ti objasni. Ona je za snove, za sve ljude moje, što uporno se trude. Da sutra bude bolje, za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude, što uporno se trude. Da sutra bolje bude, za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude, za sve, za sve, za sve moje ljude, što uporno se trude, da sutra bolje bude. Za sve moje ljude što pošteno se trude, hodaju ne puze, da bi postigli uspeh. Za sve što se muče, što rano se bude, rade poslove trule, da bi plaćali na žube. I za sve one druge što razna znanja trpe, ali ne prve kompromise, na kraj za kraj skrpe. Na sve vama lude što smatrate za glupe, ali im zavidi tuje što ne polažu račune. Nas ne mogu da kupe, jer se radimo srcem i na hladno kad nas slušaju, mi pokažemo zube. Oni lažne priče nude. Za sve moje ljude, koji stvorili su sveti, koji neće da ih puste, koji podneće i žrtve za svoje makar puste. Mi stojimo uz njih da se glas o njima čuje, ne damo da uguše naše male pobune. Mi rastemo u divove dok moram se pobune. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude, što uporno se trude da sutra bolje bude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve, za sve moje ljude, što uporno se trude da sutra bolje bude. Za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve moje ljude. Za sve, za sve moje ljude, što uporno se trude da sutra bolje bude. Naši ljudi gde ste? Da vas čujem. U Srbiji danas, televizija Šabac, evo najave iz Beogradskog, a usledit će prilog iz Šabačkog studija u okviru programa Budi nosilac promjena, Raoul Wallenberg kao inspiracija koji sprovode ambasada Švedske u saradnji sa Raoul Wallenberg Akademijom iz Stokholma. Otvorena je izložba u Muzeju šabačkih Jevreja. Izložbu je otvorio pomoćnik ambasadora Švedske u Srbiji, Joakim Vern, koji je juče posetio Šabac, pa i to sada da pogledamo. Sledi prilog. Projekat Budi nosilac promene, Raoul Wallenberg kao inspiracija, sprovodi se u 6 gradova u Srbiji. Partneri na projektu u Šapcu su Narodni muzej, Osnovna škola Nata Jeličić i Muzej šabačkih Jevreja. Za grad Šabac je izuzetno važno da deli evropske vrednosti, što je deo jedne šire mreže gradova u Evropi koji su zadržali sećanje na svoje sugrađanje. Ono što je mnogo važnije od svega toga su radionice koje su dešavale u našim školama sa decom. Mi naravno ne bi nikada voleli da bilo ko ikada dođe u priliku i da mora da donese odluke kao koje je donosio Raoul Wallenberg, ali da je za sve mlade ljude izuzetno važno da se na vreme upoznaju sa tako značajnim primerima i sa ljudima koji su u konkretnom trenutku pokazali najveću moguću hrabrost čineći sve kako bi spasli živote drugih ljudi. Raoul Wallenberg bio je veliki švedski humanitarac koji je spasao na desetine hiljada Jevreja tokom holokausta od nemačkih nacista. Cilj ovog projekta jeste upravo da se naznači značaj građanske hrabrosti, da se podvuče koliko je važno da pojedinac istakne, da bude hrabar, da napravi jednu razliku na dobro u svom okruženju. Raoul Wallenberg je jedan od najpoznatijih Šveđana u inostranstvu i upravo zbog svega dobrog što je učinio.
Raul Wallenberg nikada nije bio u prilici da sam ispriča kako je spasao Jevreje od deportacije u nacističke logore, niti je dobio priznanje i zahvalnost sveta zbog svega što je učinio. A ovo smo počeli još prošle godine, polako se bavimo time kad smo čitali lektiru Anu Frank. I onda smo ove godine saznali za tu radionicu o Raulu koji je spasio na desetine hiljada Jevreja. Prosto smo se zainteresovali da vidimo kako je to sve se odigravalo i kako mi možemo da učimo nešto dobro u današnjem svijetu. U toku posete Šapcu zamjenik ambasadora Švedske učestvovao je i na panel diskusiji sa omladinskim aktivistima, a organizovana je i prezentacija o mogućnostima studiranja u Švedskoj. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalicu, kiseli krastavci Dolina Morave 680 grama 84,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Siguran posao, redovnu mesečnu platu, mogućnost napredovanja. Sada je trenutak da nam se pridružiš. Postani deo našeg uspešnog tima. Potrebni su nam prodavac i mesar. Javite nam se. Kompanija Agropapuk. Porodična slagalica. Takmičenje u sastavljanju slagalica. Subota, 23. novembar od 16 časova. Velika sala kulturnog centra. Info i prijave 066 811 4032 i Facebook strana Dečiji festival. Napunite vaše nove rančeve udžbenicima, priborom i pernicama. Udžbenici za osnovu i srednju školu po izdavačkim cenama. Zvanični smo zastupnici izdavačkih kuća Klet, Logos, Zavod, Kreativni centar, Eduka, Bigs, Akronolo, English Book. Dopunite police sa knjigama. Sve za vašu kancelariju i slikarski atelje. Mi rastemo sa vama. Nekada knjižara Njegoš, a sada preduzeće Troja. Masarikova ulica broj 58. O najčudesnijem mestu na svetu. Koliko sam grešila misleći da je sreća samo na putovanjima, jer ceo život je put. Poslednji put. Poslednji put. Isidora Bjelica i vaša laguna. Gomex u novom porodičnom magazinu. Jabuka Ajdar od kilogram 49,99. Čajna kobasica 1/1 300 grama 219,99. Sir Gouda kilogram 599,99. Don Cafe Moment 200 grama 199,99. Lenor deterđent kapsule 28 komada 749,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Pažljivo biraj svoje buduće zanimanje. I zapamti. Ukoliko radiš ono što voliš, onda to zapravo nije posao, već i zadovoljstvo. Zakorači u svet ličnog usavršavanja, obrazovanje i kvalitet studiranja. Počeo je predupisni rok tokom koga ostvaruješ popust od 10% na cenu školarine. Popust važi ako upisuješ prvu godinu studija. Visoka škola socijalnog rada vrši prijavu kandidata za upis studenata na osnovne akademske studije za školsku 2019-2020. Godinu. Studijski programi, socijalni rad, logopedija, okupaciona terapija. Pozovi nas 011 404 0839. Lokomotiva trenutno nije u prodaji. Sve ostalo do igle imaju. Garderobe raznih vrsta da obuku vojsku celu. I viljuške i kašike, za tanjire nema priče, šerpe, lonci i poklopci. Od alata svega ima i pribora za pecanje. Lustarin plafon krase i tekstila gomila je. Torbi i torbica za svakoga dosta ima. Za dečake, devojčice, bojice se mogu naći. I majstori za slavine izabrati mogu robu. Ma dođite da vidite.
Jumart, Robna kuća Šabac, Kralja Milutina, 5. Buonasera signorina, buonasera. Yeah. Buonasera signorina Napoli. Italiano Dasa, mafija špageti, Audi Quattro, pizza Don Filetti, konfeti, šporeti, špageti, korneti, buongiorno spaghetti, eto vas na meti, Alfa Romeo, Milano Torino, Rime su ti 0-1 bambino, Totti, Ferrari, Giovanni, Armani, Majzače Barabčino, sa tom rimom stani, neka samo ništa ako nema parmezani, smrdimo na znoj kao talibani, Đuđaro, Fumare, Amore mio cazzo, Panzerotel, za nje ili za nje maco, gelati, capo, di tutti capi, Padrino Cicciolina, uživam u Fanti, Pinin, Farina, Cavalli, Pedrini, Lora Piacciotti, Fabio Giannini, Felce, Azzurro, Paglieri, Di Bagno, tutto il corpo morbida, parfumato, liquido, sapone, secreto, momento, 2, 3, 4, 3, 5, 100, lasciate, lasciate, liremi cantare, ragazzi con Leone, Sicilia, Capone, uno passe porte, sportissimo, ma sofici, ero stramazzotti, solo prdi po' i pizzi, solo prdi po' i pizzi. Pivo, bukse i fukse se, mikrofon vino vlaži klitorise, pare kad vine parenje oba poče, posle se iz doma ponovo voče. Pivo, bukse i fukse se, mikrofon vino vlaži klitorise, da ne bezujemo više ugovore, uzemo cash i vidimo se posle. Uno, due, trej. Porno mafija, desvine gal sensei. Uno, due, trej. Pičarke na travi, talas koji preti da srami sve. Jo, ne gledaj me tako, oma vadim brangijato. Tresu ti se ruke, glas zapevo je mi brato. Pičarka je došla sada, želi krešendo. Trala se cele noći sa me viko pijano. Fortissimo, repunjem, unese, pale na to. Dolaze na te, otirane picikato. Kaki su to? Zato nije ti ovo šato, priči besne se sela, prela ko radijato. Roma Milanova, lepo prava zato, haši šare, fumare, pare, lire, zajebi zako. Koza nosa, familija, mio, fratelo, graci, raci, paši, to nije, ha, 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 ha. Pivo, bukse i bukse sve, mikrofon pina, blažen, klitorise, pare kabine, pare nje, odma počne, posle se iz doma ponovo voče. Pivo, bukse i fukse sve, mikrofon pina, blažen, klitorise, ne potpisujemo više ugovore, uzemo cash i vidimo se posle. Uno, due, trej. Porno mafija, desvine gal sensei. Uno, due, trej. Pičarke na travi, talas koji preti da srami sve.
svoka cigareta. Kaća Luka, Paljuka, familija Vendeta, mesađi osente, pičarke se sete, pizza, lazanja, kuvam i špageti, Italija, Sicilija, Domito, Corleone, Torino, signorine, Jali, Salvatore, neki glas zove, signore de Malone, Forza Rossoneri, Mussolini, Dittatore, a ja zovem pičarke na kopa zbajvatore, el producente, hip-hop, kardinale, 4-3 na kaza, stil originale, transmisija direta, duk sero postale, Vittorio Sensei, signore galante, nastro azzurro, gitara muzikante, rima arrogante, pinta costante, kobasica grande, se pičarke pante, pivo fukse i fukse se, mikrofon pina vlaži klitorise, pare kad vide parenje oma počne, posle se iznova ponovo loče, pivo fukse i fukse se, mikrofon pina vlaži klitorise, ne potpisujemo više ugovore, uzmemo cash i vidimo se posle. Uno, due, tre. Porno mafija, dance, vinegal sensei. Uno, due, tre. Pičarke na travi, talas koji preti da skuva kelj. Uno, due, tre. Porno mafija, dance, vinegal sensei. Uno, due, tre. Pičarke na travi, talas koji preti da skuva kelj. Yeah, pet krofni. Ovo je Trg Republike. Republika, res publika, javna stvar. Ono što se tiče svih nas, ono što mi plaćamo iz našeg džepa i ono o čemu bismo morali svi da povedemo računa, jer to se tiče svih nas. Televizija Šabac u Srbiji danas. Javno i glasno. Kišica pada, a sad da ne budem ja u prvom planu, to ne bi bilo pristojno, ali svojevremeno sam znao da se našalim pa da kažem da u Srbiji, takođe kao što svuda u svetu, ne postoji Twitter, ne bi se vala u Srbiji znalo šta je to karakter. Nekad 140, sada 280, ali kada kažemo karakter, valjda je jasno pre svega na šta se misli. Ali kada pogledate knjigu Šlajfna bez karaktera, to je već nešto drugo i ovu knjigu lepih misli, aforizama, namenjenu svima, ali pogotovo kolegama, napisao je, sad ne znam kako da ga najavim, a vi ćete ga sad videti u kadru, kolega Bojan Ljubenović. Bojane, ajde ovako, kolega novinar, pišeš aforizme, pišeš knjige, u stvari ti si pisac, jel tako? Reklo bi se tako. Da, jer pisac piše i knjigu, piše i aforizme, piše za novine. Tako je. Inače, i uređuješ tradicionalnu rubriku u novostima Trg. Tako je, da. I što kažu, to čuvaš da se ne ugasi. Pa da, ja već 10 godina imam tu obavezu i čast, pre svega, da pišem za rubriku, tako reći, nezvanično u večernjim novostima. I ovih dana, ja se nadam, u stvari do kraja meseca bi trebalo da izađe zbirka izabranih aforizama iz te rubrike koje su izašli u poslednjih 5 godina. Zvaće se Protiv otrov i ja imam običaj da na neki četiri, pet godina objavim izabrane aforizme, političke isključivo iz te rubrike, tako da sam jako srećan što će se pojaviti i ta knjiga do kraja godine. A knjigu koju ste pomenuli, nju sam objavio zajedno sa našim čuvenim ilustratorom Jugoslavom Vlahovićem, zove se Šlajfna bez karaktera, tako da u njoj sadrži, ima negde oko 300 aforizama posvećenih samo medijima. Dakle, jedna jedina tema mediji.
I ja mislim da sam prvi aforističar koji je napravio takvu knjigu koja sa jednom temama, tema su mediji. Bilo je pre 15 godina jedna knjiga se zvala Zbornik radova drugih aforističara koja se zvala Gorki med medija, ali tu je zastupljena stotinak aforističara sa po dva, tri aforizma. Ovo je prva knjiga gde jedan autor se potpuno posvetio toj temi i to nije ni čudo jer me ta tema intrigira, ta tema me boli, ta tema me nervira. I onda je iz mene prosto izašao izašla ta knjiga. Je li to i neki vid samokritike? Da, jeste u svakom slučaju. Ja u toj knjizi kritikujem novinarstvo, kritikujem novinare, kritikujem vlast koji oblikuju tako novinarstvo, ali ne štedim ni sebe, naravno, jer ja sam deo te profesije, verovatno ni mnogo bolji od ostalih. I želao sam da na neki način izrazim svoj bunt protiv stanja u profesiji za koju smatram da je katastrofalan i da je svakim danom sve gori i ne samo gori nego i opasan po čitavo društvo u svakom smislu i želao sam da ovom knjigom opomenem na takvo jedno stanje. Prosto ja znam da dometi te knjige nisu veliki, dometi ni jedne knjige nisu mnogo velike, a pogotovo jedne knjige aforizama, ali ja sam rekao i spasio svoju dušu, čini mi se. A sad neka svako uradi iz profesije nešto slično, pa možda će nam biti bolje. Kako da ne, ali evo zaista možda kao light motiv jeste ovaj aforizam na početku i na prvoj, da kažemo, na stranici ove šlajfne bez karaktera, koji čini mi se apsolutno dovoljno govori u kakvom smo položaju i kao novinari, i kao mediji, i kao ljudi, i šta vlast čini. Nikada nije bilo idealno, ali čini mi se, ja iznosim svoj sud, valjda to što sam radio u nekom studiju, da nikada nije bilo zaista, zaista ovako. I ova rečenica koja dosta opominje, morao sam da pristanem. Ne, pristao si da moraš. Često čujemo ovde ljudi, oni znaju šta treba da rade, znaju kakav je novinarski zanat, ali eto, jednostavno prinuđeni su da... Pa znate šta, ja nisam od onih ljudi koji tek tako kritikuje ljude. Ja vrlo dobro znam u kojoj zemlji živimo, koliko novca imamo, da svi imamo svoje porodice, da smo svi na nekoj ivici egzistencije, pogotovo ljudi iz novinarske i novinarske branše. I znam da svi mi na dnevnom nivou, kad kažem svi mi, zaista tako mislim, čak i ljudi za koje se misli da su perjanice nezavisnog i slobodnog novinarstva, svi mi zajedno na dnevnom nivou pravimo razne kompromise od kojih nas neki jako bole i od kojih se onako možda intimno negde i stidimo. Međutim, postoji neka donja granica kad čovjek više ne sme da to radi. Mislim da je ta lestvica vrlo nisko danas u srpskom novinarstvu i da mnogi ljudi rade ono zbog čega će se jednog dana sigurno stideti. Ako ne oni, onda možda neki njihovi najbliži. Rečnik koji se danas koristi u novinarstvu, jezik koji se koristi, uvrede koji se koristi na račun nekih ljudi. Ja sam to i napisao, preterujući naravno, jer satira uvek preteruje, da je danas bolje da ti slika izađe u čitulji nego na naslovnoj strani, u nekim tablidima je zaista je tako. Nekad su ljude razapinjali na krst, danas ih razapinju na naslovnu stranu, uništavajući te ljude, uništavajući njihove biografije, poništavajući sve ono dobro što su radili u svom životu, vređajući njihove porodice. Mislim da to nije dobro i da to sve dovodi do jednog zaoštravanja stanja u društvu, da mi nalazimo na ivici ozbiljnih sukoba koji su za sada srećom samo verbalni. Međutim, ljudi se varaju ako misle da je mir trajna i nepromenjiva kategorija. Mi bar imamo iskustva u poslednjih 30 godina da to nije tako i da je dovoljna jedna varnica da se zapali veliki požar. I ja to prosto sam i tom knjigom hteo da upozorim. Hajde da se malo upristojimo, hajde da malo razgovaramo kao ljudi s ljudima, kao sugrađani sa sugrađanima, kao na kraju krajeva Srbi sa Srbima, ali ne treba se naravno ograničavati samo ni na naciju. Hajde da vidimo u stvari šta su prioriteti. Na kraju krajeva, hajde da budemo ljudi, što si ti malo pre rekao, hajde da probamo da budemo lepo vaspitani ljudi, hajde da se ponašamo onako kako su nas vaspitavali kod kuće naši roditelji. Nikoga od nas sigurno kao male ni u kojoj svojoj kući, ni u vrtiću, ni u školi nisu vaspitavali
da koriste takve reči, da se na taj način obračunavaju sa neistomišljenicima, da se na taj način svađamo. Znate, kad ljudi začute i kad ne razgovaraju, kad ljudi začute, progovori oružje. I mi se nalazimo u vrlo opasnoj situaciji. Ja sam i sinoć gledao na televiziji one ljude koji su se na ulici ispred televizije gledali sa otvorenom mržnjom. Ja čitam ono što se dešava na Facebooku i na Twitteru. Nikad ovako zle krvi nije bilo, bar odavno je nije bilo. I to me sve plaši. Ja nekako apelujem, jedan mali aforističar, jedan nepoznati pisac, možda sebi uzima za pravo da kaže, ajde ljudi da stanemo, ne valja ovo, vodi ka možda ozbiljnoj nesreći, a lako dođe do plamena, a teško se taj plamen gasi. Da, naravno, što zaista govori da nam nedostaje dijalog i da taj dijalog nije samo bitan za javnu sferu. Čini mi se da, Bojane, taj dijalog nedostaje u svakodnevnoj komunikaciji između ljudi. Kao da smo se otuđili jedni od drugih, kao da ne želimo da priđemo jedni drugima i da bez obzira kako na određene stvari gledamo, ne učinimo taj napor i da prosto ne razgovaramo. Šta se to u stvari događa sa nama? Pa ja imam jednu teoriju za koju možda neću ovdje imati vremena da je obrazložim dovoljno, ali ako mi daš minut, reći ću šta mislim. Možda će ljudi misliti da ja preterujem, međutim nije tako. Ja mislim da je Srbija duboko podeljena zemlja i da je se Srbija u nekom vrsti građanskog rata još od 8. sednice, do 87. 8. godine i da se ta Srbija podelila na dva dela i ta podela na prvosrbijanci i drugosrbijanci nije izmišljena, ona je zaista tužno tačna. Srbija se danas podelila u svakom smislu. Vi imate naše i njihove novinare, naše i njihove umetničke nagrade, naša i njihova odlikovanja, naše i njihove pozorišne predstave, naše i njihove glumce. Apsolutno, to je jedan tihi podzemni građanski rat koji uništava ljude, koji uništava karijere, koje su neki ljudi su platili glavom u tom građanskom ratu za koji niko ne priznaje da postoje, u stvari postoji. Setimo se Ivana Stambolića, setimo se Zorana Đinđića. Ta Srbija podeljena na Miloševićevu i Đinđićevu zaista postoji i dan danas. Vi imate televizije na koji jedina odlaze, imate drugu televiziju na koju drugi neće da odu. Imate ljude koji ne razgovaraju, imate vladike koji su na jednoj strani i vladike koji su na drugoj strani, akademiju na jednoj strani. Vi danas prosto niste u mogućnosti da budete ceo patriota, potpuno. Vi ste uvek za jednu stranu ste izdajnik. Šta god da kažete, jedna strana će vas optužiti za izdaju. I kažem opet, gde nema dijaloga, gde nema razgovora, to nije dobro, jer opet ponavljam, kad ljudi začute, progovori oružje kad tad. Nažalost, nama se taj tihi, pozivni građanski rat dešava svakog mogućeg dana. Otvorite novine, otvorite Twitter, otvorite Facebook. Ljudi su u užasnoj zavadi podeljeni na neke imaginarne podele, na Ruse, na Amerikance, na Evropsku uniju, na pravoslavce, na manje pravoslavce. Iskopali su, rovovi su iskopani, jedni su u jednom rovu, drugi su u drugom rovu. To nije dobro. To nije dobro za Srbiju. Da, kada govorimo o toj podeli, ali to znači da smo mi maltene sada već i u situaciji da ćemo imati i svako svoje mesta gde izlazimo i gde se nalazimo sa ljudima. To je već tako. To je već tako. Evo, pogledajte da imate neka mesta, ustanove, kulture, gde ide jedna Srbija i gde ide druga Srbija i ti ljudi se ne mešaju. Kao živimo u istoj gradi, u istom gradu, u istoj zemlji, ali smo kao ulje i voda, mislim, mi se dodiramo s vremena na vreme, ali uglavnom smo razdvojeni. Neverovatno je ta podela, i vrlo se lako ljudi klasifikuju i onako zalepi im se etiketa, ovo je prvosrbijanac, ovo je drugosrbijanac, ovo je, ne znam, prodao se Rusima, ovo se prodao Amerikanac. Mislim, neverovatne stvari se dešavaju, a to nama ne treba, svima zajedno, ni nama kao osobama, ni ovoj zemlji. Ja mislim da je ključno pitanje, u stvari jeste, volimo li mi ovu zemlju ili ne. Ajde, ako je volimo, ako nam je ljubav prema ovoj zemlji važnija od ljubavi prema vlasti, onda ćemo se lako dogovoriti. Svako od tih političkih aktera
i ne znam, i na vlasti, i oni koji su u opoziciji, treba da se zagleda duboko u sebi i kaže, ajde vidimo, volim ja u stvari ovu zemlju, ili volim privilegije, ili volim vlast, ili volim novac. Da, upravo možda to kao ključno pitanje, privilegije, vlast, pa i pitanje koje je u stvari najodgovornije za ovakvo stanje, ili možda pitanje kao ljudi misleći kako pronaći rešenje i kako ne možemo sigurno preko noći izaći iz svega ovoga, jer ovo nije nastalo takođe preko noći, ali trebalo bi učiniti neki prvi korak. I ko bi bio najpozvaniji da ga učini? Pa znate kako, ono što je sasvim logično i što je u krajnjem slučaju tačno, najodgovornija je vlast. Za procese u društvu vi se u stvari kandidujete na izborima da biste osvojili vlast, da biste kanalisali neke procese, neku energiju, da biste kanalisali odnose u društvu, da biste kreirali budućnost. Zato se u stvari i kandidujete na izborima, osim ako vam nije u stvari onaj najprizemniji motiv da uzmete neki novac ili ne znam da zaposlite šurnjaju i svastiku. I da onda po svaku cenu takvu vlast održavate, ali održavate, u teoriji, političkoj teoriji, vi se u stvari kandidujete na izborima da biste pobedili, da biste kreirali budućnost svoje zemlje. I kao takvi, kad dođete na vlast, vaša je odgovornost jako velika, zato što imate instrumente da tu situaciju u društvu kanališete. Naravno, to ne abolira ni opoziciju. I opozicija takođe, ne samo opoziciju kao političke stranke, nego sve ljude koji ne misle kao aktuelna vlast. Znači, i oni su značajan činilac tog društva i oni bi morali da doprinesu da se tenzije u društvu smanje, da ne bismo došli do najgore. Opet upozoravam, mir nije nepromenjiva i trajna kategorija, mir je vrlo krhka kategorija, ja to znam, bio sam 90. godina tamo gde su započeli građanski ratovi i vi imate situaciju da jednog dana ljudi sede zajedno i piju kafu, a posle nedelju dana su smrtni neprijatelji. Nemojte, mislim, mnogo smo propadali. Propadali smo 1941. godine kada smo se podelili na petokraku i na kokardu i ta podela i dan danas nas izjeda i dan danas se prebrojavaju kosti i mrtvi, pa smo to desilo 40 godina kasnije. I evo sad mi se ponovo najžešće prebrojavamo i najžešće se vređamo i iz tih rovova u koju smo ukopani, hteli to ili ne, se vrlo otrovne strele odapinju, a vrlo lako te strele mogu da se pretvore u nešto mnogo ozbiljnije. Ja se između ostalog i zato bavim satirom i ovog puta ću ponovo citirati prošle godine kada je Milan Vitezović u Novostima dobio nagradu Jovan Hadži Kostić. On je rekao jednu rečenicu koju ja citiram jer je tačna. Rekao je da su satiričari možda najveće patriote u ovom društvu jer su to ljudi koji ukazuju na anomalije ovog društva i žele da mu pomognu da bude bolje, a ne uljuljkuju ga svojim pričama i da je to društvo fenomenalno, da je najbolje, da je najstarije, da je najlepše. Ne. Moj zadatak kao satiričar jeste da ukazujem na te male, sitne greške. Satiričari su u stvari, pričali su malo pre, kao lektori. Ili kao u stvari korektor, ajde da kažem korektor. Korektora ne zanimaju reči koje su pravilno napisane. Ili da kažemo kao gidra, kolektor. nego ih zanimaju da, samo da. Greške, da greške ispravljaju. To mi u stvari radimo. A kako vlast reaguje? Da li je ova vlast, pogotovo kad je autoritarna, da li ona reaguje na ljude pune duha, dakle na tebe, tvoje kolege i karikaturiste u ostalom i tako dalje? Pa zavisi kako na koga. Ima ljudi koji su im duboko zabili prst u oko i tu ti ljudi prolaze kroz toplog zeca kako već prolaze. Ono što je sasvim izvesno jeste da nijedna vlast nikada nije ljubila mnogo satiričara. Po samoj svojoj prirodi jer je vlast. Od Rada Domovanovića, Nušića, pa sve do Branka Ćopića zbog jeretičke priče koji je... Tako da, do dana današnjeg niko baš ne voli kad mu ti stalno govoriš kako je nešto negde pogrešio. Znate, mnogo ljudi više vole kad im kažu da su fenomenalni, najlepši i najbolji i da su im svi poteze odlični. I onda se tu nađe tamo neki koji će da mu kaže, baš ti to nije danas bilo dobro i ovo ti ni sutra nije dobro i ono juče što si uradio nije ti baš bilo dobro. I on kaže, više mi je muka od toga. Meni je to jasno. Međutim, prosto satiriče je prosto takav. Postoji dovoljno ljudi u društvu koji tapšu po ramenu ljude iz vlasti, koji im pišu ode i ne znam već šta rade, a naš posao nije takav. Mislim, prosto negde smo skrenuli na pogrešno kod Albukrkije i otišli smo u satiričare, mogli smo budemo
pisci rodoljubive poezije, niko nas ne bi, svi bi nas volio. Dobro, sad imamo i tu situaciju na kraju krajeva, verujem, evo ti si dugo u ovom poslu i kolega novinar, bavio si se i glavnim gradom, dobro ga poznaješ takođe. Međutim, evo i ove društvene mreže su na neki način sada otvorile prostor. E sad, kako, Bojane, reaguješ na društvene mreže? One s jedne strane pružaju mogućnost da britkom svojom mišlju dopreš do velikog broja ljudi. Da li to koristiš ili si nekako više pristalica ovog klasičnog načina obraćanja publici? Pa koristim, da. Moć društvenih mreža je velika i sve veća. I neko bi rekao, na primjer, da su Twitter i Facebook kao stvoreni za aforističare i da je to, u stvari, da je to aforističarski san. Da onako nekoliko rečenica možeš da kažeš šta misliš i da se to proširi vrlo daleko. Ono što je za mene prijatno iznenađenje, možda i nije iznenađenje, jeste što ogroman broj duhovitih ljudi postoji u ovom narodu. Neverovatno duhoviti ljudi. S tim što se ta duhovitost sve više pretvara u neki cinizam, u neku gorki onako cinizam, što baš nije ni lepo, ali sve to oslikava vreme u kome živimo. Ja koristim društvene mreže, ali sam ipak za to da evo i ova knjiga koja će izaći posle Trna u oku, koja je izašla 2015. ja mislim, evo sad 2020. će izaći Protiv otrov. Društvene mreže su okej, društvene mreže su tu, to lajkuje određeni broj ljudi, posle dva minuta se niko ne obraća više pažnje na to ili ne znam se posle dva dana to više ide u zaboravljeno ili se šeruje ili se potpiše neko drugi ili ne znam šta se desi, izgubi se u tom tamnom vilajetu interneta, ali knjige su nešto drugo, književnost je nešto drugo, mislim da je to neki trag koji ostaje duže i onako nas obeležava kao neke ljude koji su rekli nešto u nekom vremenu. Evo da pročitam, inače gledalcima programa u Srbiji danas, nešto što je upravo o knjizi Šlajfna bez karaktera, tvojoj knjizi, napisala Olja Bećković. Bojan Ljubenović ima utisak da mu činim čast što sam se odazvala na poziv da napišem ovih nekoliko rečenica. Ne znam, ne zna da me je počastvovao. U ovim rečenicama nema pokušaja aforizma. Vaspitana sam na ideji da su humor i distanca prva i poslednja prečica za opstanak. Neduhoviti ljudi su umeđu vremenu duhovitost prozvali cinizmom, da je sreće da su Bojanovi aforizmi cinični, da je sreće da ih ne razumemo, da je sreće da doživimo vreme gde će zakon biti zabranjena rečenica, da nije tužno, bilo bi smešno. Odnosno, gde će dakle zakonom biti zabranjena ova rečenica i zaista, Bojane, gotovo svakodnevno to često izgovaramo, da nije tužno, bilo bi smešno. I evo i Olja između ostalog reagovala kada si govorio o značaju javne reči, o tome koliko je javna reč kod nas unižena, ako mogu tako da kažem, koliko nažalost ima ljudi, po znakom navoda, kolega koji pristaju da se ne bave odgovorno svojim poslom. Pada mi na pamet jedna misao koju mogu da izgovorim, znam je i na pamet, ali ću je citirati. Kada je umro novinar Slavoljub Slava Đukić, setio sam se, a to je bilo početkom ove godine, jedne njegove rečenice, nećeš verovati, još iz 79. kada je politika obeležavala 75 godina, po emisiji televizije Srbije Trezor. Još u tom vremenu Slava Đukić je rekao, novinarstvo je najmanji mogući kompromis sa sopstvenom savješću. I mislim da je to ključ svega u kontekstu onoga što si rekao, svi mi znamo i da progutamo neku gnetlu, nismo savršeni, imamo poslodavce za koje radimo, pitanje je koliko smo nezavisni, ali teren savesti i savesnosti bi trebalo da bude stalno prisutan u svakome od nas. Pa kažem, neka donja granica mora da postoji, problem je što je ta donja granica, što je Srbija kao kofer sa duplim dnom. Znate, vi kad dođete do jednog dna, vi pomislite da je to dno, međutim, vi već sutradan ili kroz nekoliko minuta vidite da je dno još, da ima još dublje, da postoji i svakoga dana je tako, i svakoga dana onako izaziva mučninu kod čoveka kad vidi neke naslovne strane, kad vidi neke rečenice, kad vidi neke ljude u nekim emisijama, prosto ne možete da verujete. I mi stalno to isto ponavljamo, ne mogu da verujem, ne mogu da verujem, iz dana u dana jesi video ono i samo se sedi. Ili čuveni zaključak kad nešto konstatujemo, eto šta ćeš, Srbija. Da, ili ne znam, ono, ko zadnji izađe, nek ugasi sve, meni je muka više od toga, od tih fraza. A
ajde da nešto uradimo da ne bude tako. Ajde mogu da citiram kolegu Sašu Stojadinovića apropo toga, kao on je napisao, ko poslednji izađe, neka ugasi visoku peć. Ali šalu na stranu, to je još i nešto. Zaista jeste, uđemo u te neke fraze, to se na neki način odomaći i onda vrtimo se u jednom te istom krugu. Pa ja se nadam da će ove generacije koje dođu, koje dolaze, mi smo izgleda svoju šansu propustili, kao da budu pametniji od nas i da donesu neki novi optimizam, da krenu u neku akciju. Mi smo već u nekim godinama, kad smo, čini mi se, malo i zastrašeni, malo i umorni, malo nam je muka od svih tih nekih revolucija i tih protesta, ajte da probamo da njih malo saslušamo, da vidimo šta oni misle. I na koji način oni misle da spasu ovu Srbiju, ako ne mislimo svi da odemo odavde. Ja nekako ipak mislim da će ipak neko morati da ostane ovde. Mislim, ne možemo svi baš da odemo da budemo šoferi u Nemačkoj, prosto ne znam da ima toliko baš kamiona koje možemo tamo da vozimo, pa će neko morati da ostane ovde. Ali ajde, ako već ostanemo, da provamo da napravimo ovu zemlju da bude pristojno mesto za život. Da ulijemo malo optimizma, da mu ulijemo malo... Ja kažem, ajde, samo da se držimo kućnog vaspitanja. To je, ja mislim da danas vrhunski patriotizam reći dobar dan, doviđenja, hvala, molim, ne bacati đubre s prozora u kontejner, iako smo zemlja košarke, nego da uradimo te male, sitne stvari, da se parkiramo kako treba. Da... Bojane, kad kažeš da smo zemlja košarke, to je kao i ono kada neko baci neki otpadak u kantu pa promaši, pravi čovek akciju, završava drugi put, tako? Da, sagne se i ubaci. Tako je, taj otpadak, tako se to kaže u košarci. Da, čak i u košarci. Tako i u košarci. Ajde da krenemo od toga. Ajde, mi suviše lako koristimo velike reči. Nama su puna usta neke Rusije, neke Amerike, nekog svetskog poretka, Vatikana. Ti nemaš dva Srbina kad sednu u kafanu, to mislite da su to seli, ne znam, Napoleon i Gaj Julije Cezar. Čekaj, ali to je normalno, mi smo centar sveta. Tako je. Ajde malo da se, nebeski Srbiji, stvarno, ja sam pre neki dan napisao, nebeski Srbiji, spustite se na zemlju. Stvarno bi trebalo da se malo spustimo na zemlju i da se pozabavimo ozbiljnim, onim jednostavnim stvarima. Da kažemo komšiji dobar dan, da treba li vam neka pomoć, da pridržimo vrata, da pomognemo nekome da pređe u ulicu. Mislim, ajde da krenemo od bazičnih stvari, osnovnih stvari. Mislim da smo to zaboravili. Pa kad to savladamo, onda ajde da rešavamo probleme u ovoj. Što reče Duško Radović, čini mi se da je on rekao, prvo popravite zube, pa popravite svet. Parafrazirao sam. Ja istete, to je njegova misao. Tako je, da. Ja sad ne mogu tačno da setim kako je glasio, ali svodite se na to. Međutim, mi smo to zaboravili. I druga stvar, ono što je jako važno, što mi, čini mi se, ja kažem, Srbi su izgleda da je Srbi narod koji izmislio retrovizor. Mi smo, 100% smo ga mi izmislili, nigdje nijedan narod ne voli toliko gleda unazad kao što mi volimo. Mi apsolutno, i dan danas, mi apsolutno ne znam, ja sam sedao sa raznim ljudima, starijim, mlađim, vrlo često po tim beogradskim kafanama, i vrlo retko se dešava da se u razgovoru razgovara o savremenom svetu. Onome što se danas dešava u svetu ili onome što će, ne daj Bože, desiti za godinu, dve. Dakle, mi ne volimo taj prezent kao vagonski oblik, da? Ne da ne volimo, mi ne znamo ništa o tome. Mi nemamo pojma o savremenu, šta se dešava u savremenom svetu. Mi ne znamo ništa o savremenoj knjiženosti, o savremenoj muzici, o savremenoj nauci, šta su najnovije dostignuće u oblasti muzike. Mi se svaki put iznenadimo kad bude dodala Nobelovih nagrada, mi ni jednog laureata ne znamo, niti smo ikada čuli za njega. Mi ne znamo u književnosti, čak i u književnosti, evo sad ove godine dobio ovaj naš Hanke, pa smo se svi oduševili, ali prethodni godine, kad su dobijali neki drugi pisci, mi prvi put čujemo za te ljude. Zašto? Zato što naši mediji nas uopšte ne obaveštavaju šta se dešava. Mi jedino što znamo šta se dešava u svetskom futbolu, i to zato što imamo ove sportske kladionice, pa idemo tamo, popunjavamo drugu Moldavsku i treću švedsku ligu. Inače, o nekim drugim stvarima, o muzičkim pracima, mi nemamo pojma. Mi živimo kao deo sveta, ali kao jedno ostrovo. A zašto nemamo pojma? Zato što nam se ne nudi ili zato što nismo na pravi način radoznali? Zato što nam se ne nudi kao prvo, zato što u našim... Vi nemate ni jednu spoljno-političku emisiju ozbiljnu, ili čak bi bilo dobro i neka magazinskog tipa, da nam objasni ljudi šta su najnovije dostignuće u građevinarstvu, na primjer, u medicini. Dokle je stiglo sa istraživanjem lečenja nekih bolesti.
Mi ništa ne znamo o tome, mi nemamo pojma. Mi ne znamo, kod nas, evo sad, mi dalje gledamo Stevena Seagala kad imao 30 godina i gledamo, ne znam, Kevina Costnera. Ja sam nedavno video kako izgleda Harrison Ford. Ja sam se zaprepastio, taj čovjek, ne znam, ima, ono, ne znam, ima 80 godina, koliko ima, 70. Jer ja njega stalno gledam, Jackie Chan, na primjer, kod nas na televiziji, Jackie Chan svako veče, i on stalno ima 30 godina. I nedavno je bio neki film sa Jackie Chanom, novi, na primjer, produkcija 2017. Ja kad sam vidio Jackie Chana, da Jackie Chan ima skoro, ne znam koliko ima, 80 godina, ja sam se šokirao, jer mi, za nas Jackie Chan ima 35 godina i skače u 2 metra uvis. Dobro, ali to nas takođe vodi onda između ostalog i koliko god da postoji potreba. Kad si pogledao novi film na televiziji? Kada smo pogledali na medijskom javnom servisu, na prvom programu, recimo, ciklus filmova nekog svetskog reditelja, govorimo o prvom programu ili nešto moderno i tako dalje, gledamo uglavnom reprize repriziranih repriza. Zašto nam se to događa? To neko namerno radi da nas stalno vraća? Pa ja mislim da mislio sam jedno vreme da je to zbog toga što nemamo para. Međutim, sad već sam ubeđen da se to namerno radi. Kao što ne znam, u Severnoj Koreji, tamo kad njihova reprezentacija izgubi 8-0, oni kažu da je bilo 0-0, a i ne puste snimak. Tako nama ništa ne govori o tome što se... Mi znamo o svetu uveče, ako je neki tajfun ili orkan ne znam, u Kaliforniji, požar, ili je, ne znam, tajfun tamo u jugoistočnoj Aziji, odneo toliko i toliko života, ili je, ne znam, poplava u Nemačkoj. Mi ništa drugo ne znamo o tom svetu, da vidimo šta se tu u stvari dešava. Nama su vesti iz sveta Trump, šta je lupio tog dana? Preko Twittera, uglavnom, pa to prenesu, da. Šta je, kako će Putin da bude gospodar svemira i sveta, to znamo, koje je novo oružje stiglo ili treba da stigne. I mi o savremenom svetu ništa ne znamo. I šta onda mi radimo? Onda pričamo o prošlosti. I to je omiljena srpska tema o prošlosti, kao pričamo o istorijskim događajima, o kojima je takođe ne znamo dovoljno, jer nemamo dovoljno pouzdane istorijske izvore. I mi stalno pričamo o nekoj prošlosti, o nekim ljudima i stalno se nešto vrtimo u krug, jednime druge prebacujemo, ovi su gori, mi smo lagi. I tu stalno se vrti neki latentni sukob, latentni ljubomora, neki kao one babe u selu što se preko plota stalno nešto džangaju i svađaju. Takav mi odnos imamo danas prema savremenom svetu. Tim pre što vrlo mali broj naših ljudi zna engleski jezik i ti sad od 10 ljudi da pitaš, oni kažu znaš li engleski? On kaže znam. To što on kaže da zna engleski, da ga pitaš, znaš li da pročitaš današnji Guardian ili, ne znam, Times ili New York Times ili ne znam šta na engleskom, naravno će ti reći da ne zna, ništa ne razume. Kod nas je poznavanje engleskog jezika, da se ne lažemo, vrlo skromno. A da bi ti znao nešto o savremenom svetu, moraš da poznaš prvo jezike. Da, ali upravo imamo tvrdnju, izvinjavam se, naše vlasti koja kaže da je sve suprotno i obrnuto, da smo mi upravo narod koji govori strane jezike. Dobro, sigurno da jedan deo mlađeg sveta to i čini, ali Bojane, mi govorimo čak i o našim ljudima koji nisu više u stanju da jedan tekst na maternjem jeziku iz novina zapamte ili pročitaju. Naravno, ne generalizujemo, ali i to su stvari o kojima problem mi trebalo čitanja, da govorimo. Problem čitanja, to je poseban problem i trebalo vam još jedna emisija ovako. Sigur. Ovo samo govori neke fragmente. Ovlaš, tako je. Ovlaš vrlo. Tako i nikoga da, ne pocenjujući, prosto naravno, ovo jeste suočavanje sa nama samima. Ja govorim to u svoje ime. Govorimo uopšte o situaciji u kojoj se nalazi. Tako je. Ja isto ne znam ko su ti ljudi koji dobijaju Nobelove nagrade svake godine za fiziku, hemiju i ne znam u kojim sve oblastima to dešava. Koja su to naučna dostignuća? Šta su oni to? Kad vidite neke stvari po svetu, pa to je neverovatno. Mislim, ja sam opet rekao, mi bi, sav taj novac koji ulažemo u neke gluposti, mi bi trebalo da uložimo u jednu veliku turističku agenciju i da sve nas potrpaju jedne autobuse, da nas provezu kroz savremeni svijet, da vidimo kako se tamo parkira, kako se tamo živi, kako se tamo, šta se tu dešava, kako izgleda njihov komunalni red, zašto kod njih to može, a kod nas ne može. I da izbacimo ono svakodnevno. Ko si ti? Da. Ti ćeš meni to da kažeš. Pa da se vratimo ovde i da probamo da to primenimo ovde. Jer sve dok je nama nepoznanica to što se dešava u savremenom svetu, mi ćemo živjeti u čaureni u ovo svoje, ovde kako živimo, i žalit ćemo se jednim drugima, kukat ćemo, ko zadnji izađe neko ugosi svetlo, jeste vidio ovo neverovatno, ne mogu da verujem i tako ćemo, mi nećemo moći da verujemo, nećemo moći i tako prođeše 30 godina. A u stvari svaki pojedinac kada bi učinio malo napora, dobre volje i želje da nešto menja i kod sebe samoga, verovatno bi onda imao pravo da zahteva da se menja i nešto da neko dođe da nam promeni. Mi moramo da krenemo prvo od sebe. Neće čak i ta vlast, ni ta opozicija, ne može da, prvo ti sam sebe treba da promeniš da bi ti neko drugi pomogao.
Vojane, evo na samom kraju, mnoštvo ima ovde zaista dobrih tvojih stvari, zapaženja, aforizama o medijima i tako dalje. Jedan koji me asocira na ono što je skoro na jednoj od tribina rekla i Ceca Svetlana Lukić, valjda tamo u Turskoj priča neki njen kolega, novinar, kada su jednog novinara uhapsili, Bože oprosti, odveli u zatvor, pa kad je on tražio neku knjigu, oni su mu rekli u zatvorskoj biblioteci, pa kaže, knjigu nemamo, ali pisac je ovde. E, u kontekstu toga i ova tvoja rečenica, sloboda informisanja je potpuna, svaki novinar u svojoj ćeliji ima televizor. Jedno u nizu. I koliko ovde ima? Preko 300? Oko 300, da ne znam tačno. Nismo se možda, da kažem, dotakli aktuelnih događaja, ali je možda malo bolje i da ovako govorimo o nama, kakvi smo, da malo žasnemo sami sebe, pa da pokušamo da nešto menjamo kao pojedinci, pa pre tako, svega unutar samih tako, sebe, da? I tako i da jesmo, mislim, to apsolutno, kako vam kažem, nedavno sam napisao da kod nas afere traju kao mleko u tetropaku, 2-3 dana i posle više nisu za upotrebu. Tako da mi svakog dana imamo te neke aktuelne događaje koje mislim da su važni, posle 2 dana oni nisu važni jer su ih nasledili neki drugi, tako da prosto mi moramo govorimo o suštinskim stvarima, o nekoj široj slici, čini mi se, ako hoćemo stvari da popravimo. Ako ćemo da idemo od, kao oni kerovi na ulici, kad prođe jedan auto, on izađe na ulicu, pa zalaje za njim, pa se vrati, pa onda naiđe sledeći, pa on laje na sledeći, misli da ceo dan je nešto uradio, lajao na automobila, oni su svi prošli, on je ostao na ulici da laje. Tako ćemo mi svaki dan da komentarišemo najnoviji događaj, najnoviji skandal, najnoviju aferu, vreme prolazi, godine prolaze, život nam prođe u tim glupostima, a ništa suštinski za ovu zemlju ni za sebe nismo radili. Tako da, ne znam, eto. Neka ostane na ovome da ne znamo, ali verujem da možemo da nađemo, ako ništa drugo, svako od nas po neko rešenje, možda za početak kao poruka ljudi, pa čak i ako se razlikujemo u bilo kom gledištu, a najčešće u političkom, to ne bi smelo da bude prepreka da pre svega kao ljudi ne razgovaramo. Bojan Ljubenović, kolega novinar, pisac, aforističar, i evo kao povod za ovo gostovanje jeste ova njegova zbirka aforizama posvećenih medijima, šlajfna bez karaktera. Bojane, hvala. Hvala vam. Televizija Šabac, Beogradski studio, još malo smo sa vama. We'll be right back.
Ode naš kolega Bojan Ljubenović, inače novinar, pisac, aforističar i čovjek koji uređuje rubriku Trn u večernjim novostima. Stariji pamte tu legendarnu rubriku koju je najduži vremenski period uređivao legendarni Jovan Hadži Kostić. Ali evo, između ostalog, iz ove knjige Bojana Ljubenovića, Šlajfna bez karaktera, također nekoliko aforizama kolege Bojana Ljubenovića. Na našim televizijama vlada golotinja, skidaju se emisije. Lako je objaviti novinarsku patku. Ima i ti patku, pa objavi istinu. Televizija je naš prozor u svet. Mnogo nam lupa prozor. Nadam se da mi nismo lupali u ova dva nepuna časa koliko je trajala današnja emisija u Srbiji danas i koju završavamo prilogom dosta aktuelnom temom unazad neko vreme. Na nedavno održanoj sednici Skupštine grada Šapca, prilikom razmatranja i usvajanja inicijative sela Štitar, načelnik Mačvanskog upravnog okruga rekao da je rušenje čak 32 domaćinstva neizbežno zbog planirane trase puta Šabac-Loznica. Usledile su brojne reakcije. Stanovnici Štitara tvrde da to nije istina. Sledi prilog od nas toliko i pozdrav iz beogradskog studija Televizije Šabac. Zbog rešavanja nekoliko kuća, ja se saosećam sa tim ljudima i neću ja kažem da je to nevažno. Jedna kuća je nevažna. Jedna kuća je mnogo važna. Ali shvatite da to jednostavno mora da se desi. Ljudi su molili Boga da im prođe preko njihove trase, da im prođe nešto, neki infrastrukturni projekat, da bi nadoknadili i dobili mnogo više nego što zaslužuju. Na izjavu Vladana Krasavca da ljudi žele brze saobraćajnice i autoputeve da bi dobili novca više nego što zaslužuju, predsednik mesne zajednice Štitar Dušan Tufekđić kaže da to nije istina. To su užasne izjave, to Štitarci danas gledaju, znate. Mi se mesecima borimo protiv ovoga i da vam izađe neko da kaže da se ljudi raduju. Nek dođe ponovo, bio je pred 7 dana u Štitaru da je prihvaćen onako kako treba i kako mu dolikuje, a nek ode sad u Štitar, pa nek to kaže u lice. Ili zašto to nije rekao u lice građanima Štitara kad je bio u Štitaru, pa bi video kako bi se proveo. Ovuda bi trebalo da prođe brza saobraćajnica. Meštani Štitara tvrde da nisu protiv izgradnje saobraćajnice, ali jesu protiv rušenja 32 domaćinstva. Oni su za Radio Televiziju Šabac istakli da mesecima nemaju miran san zbog ove brze saobraćajnice, kao i da njihova decenijama stvarana domaćinstva nemaju cenu. Ja mislim da je to gospodin Vlada veoma neodgovorno izjavio. Veoma neodgovorno. Mi se 6 meseci borimo. Ovde nisu ugroženi, da ne kažem, glasači Zelenovića. Ovde su ugroženi i njihovi glasači. Mi smo se ujedinili, ali oni izgleda nisu. Mi smo se u selu ujedinili i ne gledamo na politiku. Jel gledamo da ostanu naši domovi? Ima jedan deo građana koji možda, koji imaju neke stare rošne kuće i da žive u nekim zavučenim sokacima i to, pa se možda i slažu da prođe infrastruktura ovuda. A ima veliki deo građana, znači veliki deo građana koji imaju jako lepe kuće, koji su sredili, uradili to sve, znači koji žele da ostane ovde. Meni taj novac ništa ne znači. Ništa ne znači jer je to pre svega naše domaćinstvo je stvarano generacijama i to ne može da se plati. To je neprocenjiva vrednost.
to je jednostavno neprocjenjiva vrijednost i ne znam za koje vrijeme bi mi ponovo mogli da izgradimo to domaćinstvo. To bi trebalo opet godinama i godinama i generacijama i generacijama se gradi da bi se to ponovo sve stvorilo. Poslednji dan kada su se Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture mogle podneti pisane primedbe na rešenje trase državnog puta Šabac-Loznica, bio je 4. novembar. Peticiju za izmeštanje ove trase potpisalo je 1200 ljudi.